Sljedeći moj gost, lepa, slatka zvezda Granda, Nataša Vodeničar. Ima dobru dušu, dobro telo. Dobro večer. Dobro večer svima. Šta ima novo kod tebe, Nataša? Pa ima svašta novo. Lepo si me sad najavio Zvezda Granda, sad se može reći da jesam. A prošli put si rekao, ali nisam bila, predvideo si. Pa ja uvek predviđam. Kod mene kogod dođe, omrsi se mene. Nije. Nego nosi naočare specijalne, pa onda vidi dalje. Vidim dalje. To je to. Ovo je tajna u naočarima. Kao sport bili u svoje vreme. Tako je. Lepo izgledaš, imaš lepe noge, imaš lepo telo, imaš lepu dušu. Hvala ti puno. Hvala. Izvini, tebi govori meni. Meni ga pričaš. Nataša... Izvinjavam se. Toliko me svaki put hvali da, ne znam, postidim se. Pa dobro, vidjet ćemo. Kad budeš izašla, vidim kako te gleda ovaj stari lisac, ali moj drug se zabavlja s njom, tako da nemoj da je gledaš. Legendarni Slaviša motherfucker Vujić. Nataša. Reci. Nataša, kako možeš u isto vreme i da imaš momka i da se baviš estradom? Eto jedno pitanje, sjajno pitanje. Pa mogu ako je i on sa estrade, pa postoji to međusobno razumevanje. Misliš da te prati i da ti... Tako je, ja njega i on mene. Pratite se. Znači nema prevare. On radi muziku i ja pevam. Pratite se na Instagramu ili gde? U životu se pratimo i na Instagramu. Čače, tako da to uspeva. S kim se ti do... Svako je od nas želi. Svi bi hteli da je ljube, svako malo da je ima. Svi joj ljubav noćas nude, neću kaže svima. Svi joj ljubav noćas nude, ona neću kaže svima. Crnoka nema momka, svako je od nas želi. Crnoka nema momka, s kim će noćas noć da podeli. Crnoka nema momka, svako je od nas želi. Crnoka nema momka, s kim će noćas noć da podeli. Crnoka nema momka, svako je od nas želi. Crnoka nema momka, s kim će noćas noć da podeli. Crnoka nema momka, svako je od nas želi. Crnoka nema momka, s kim će noćas noć da podeli. Kako ti se sviđa, ti si na početku karijere... Pa nisam baš na početku, traje to. Pa dobro. Dug je moj put, ali spor, ali istrajan. Istrajan? To je bitno, da. Pomešala sam sve, i Zvezde Granda, i svoju muziku koju snimam i pevam, i spotove, i svašta nešto. I komponujem i pišem tekstove, i držim studio, i tako. Dok li si stigla sa Zvezdama Granda? Stigla sam do 3. kruga, ispala sam, nažalost, ali mislim da se to nastavlja, da to nije kraj, da to tako ide. To mi daj, bre. To mi daj. Nataša, da li si za prevaru? Ne, to si me prošli put pitao isto, rekla sam da nisam. Šta si pitao? Prošli put si slagala. Pa ste ti oprostili, sad da vidim. Lažem samo u pesmi svojoj. Da. Da ti nije iskrena pesma. Nije iskrena. Da vidiš kako te Slaviša Vujić gleda. Izvini. Kako izlaziš sa tim udvaračima kao što je Slaviša Vujić? Ja joj se ne udvaram. Ja sam slobodan i ne udvaram joj se. Ja sam slobodan. Ne izlazim na kraj. Nikako. Ništa? Šta? Ima dečka. Pa da. Šta kažeš, imam dečka i to je to. A ovi koji su uporni ko ja...
Pa šta da radim, oni su uporni, oni moraju biti kako je njima. Moraju da shvate da imaš dečka. Tako je. Ko mora znaš? Pa, Slušaj me sad dobro. Ti pričaš sad o ženskoj vjernosti. Da li iko u književnosti, u poeziji, u muzici priča o muškoj vjernosti? Da li si sjeti? Ti si muzičar, doktor, inteligent. Jeste svirali neko tome? Je li vam palo nekad na pamet da napravite o muškoj vjernosti, o ljubavi, muškoj prema ženi? Bravo, bravo. A znaš li ti šta je vrhunac muške vjernosti? da čujem. Po meni. To je kad si 3. put oženjen, a imaš istu ljubavnicu. To je. Bravo. Daj mi, daj mi tu, To je vrhunac muške vjernosti. Bravo. Ali vidi, jedna poruka, nemoj nikad piješ kad si nervozan, kad si zaljubljen. Čekaj, ti stavim ruke kad pričaš lepo. Ovako, jel? Tako. Evo ovako. O, kajev se je... Ne, ovako. Može. Ovako. Kao Vučić, jel? Da čujemo Natašu Vodeničar kako peva. Šta čekao do sada? Pa da čujemo. Ajmo nešto drugačije. Snimaj tu dušu, telo. Život svoj, da se zakune, sa nama da je gotovo, da sakrije, on to ne ume, da sve bi opet ponovo, opet on bi da zagrli. To nešto još ga boli, to svi su znali, a on se pravi da mene boli. Gori srce moje kao Afrika, na licu mi Sibir piše, kada kaže kako sve će da mi da, ja pravim se da hoću više, kad me gledam hoće život da mi da, kad me gleda jedva tiše, znam mogu srce da mu iščuvam, al ne može bez mene više. Bravo! Nataša Vodeničar, fit, DJ, SNS. Lagala sam pola grada da sam još uvijek mlada. Ali samo u pesmi. Stvarno sam mlada. Jel možeš to da se otpjeva? Pazi, DJ. SNS, DJ SNS, ili ima neki... radio muziku je aranžman. Dugo Ko je je radio? čekao SNS, DJ SNS. Šta znači to SNS? Pa to mu je... Srpska To nije AV. Izvini, SNS, AV. SNS, jel? Srpska napredna stranka. DJ SNS. Pseudonim Nije AV. to. Pa bolje ti je da je ovo što ja pričam, nego ovaj DJ. Radio je aranžman i muziku i dugo je čekao sa kim će to da Napredna stranka, uradi. jel? Da. Nema veze. Ona ide visoko, puca na visoko. Tako i treba. Rekao Đura. Ko da sam je ja, brat. Letnja pesma vesela polubrat. i tako. Aplauz za Natašu Vodeničar. Sad da te vidimo ovu celu. Za aplauz. Lagala sam pola grada, da sam još uvek mlada. Šta bi dao da si na mom mestu, da te mrze i da ti se diva? Ja vidim sve, kamera ne može. Moj živote, moja ljubavi, sunce se u suzi ugasi. Kad igrala i plavuša uz crno oko neba momka sa plavim zelenim, kako imaš od... Opet obereš sveću u moje dvorište. A lepi ti ruže. Lepi ti ruže. Jao, brate.